Šta kažeš? Odakle ti? Pa kupio sam, odakle. Ma odakle ti pare, pitate? Pozajmio. Pa još ćeš i ti da me teraš u dugove, jeli? Ko ti je dozvolio da pozajmiješ? Šta ti je? Šta ko šta mi je, još nisi ni punoletan, već zajmiš i duguješ. Svi duguju, tata. Koji si? E, nemoj ti da se praviš mutav, mnogo se praviš mutav. Čitam ja novine, lepo piše, svaki Jugosloven kad se rodi dužan je po 1200 dolara. Što znači si dužan ti i Guza i ja? I viči malo na njega, ne mene ovde maltretiraš i to zbog jednog sirotana. Kakvog sirotana? A stari milion. Zbog jednog miliona me maltretira, stvarno nisi bila. Da li si ti normalan, bre? Kako možeš da vičeš na mene zbog jednog miliona, a za dolare te voli uvo, jeli? Ko će dolare da vrati, to ja tebe pitam, ajde kaži mi. Lako ću ja sa dolarima, nit sam ih zajmio, nit me se tiče ko će da ih vraća. Ali ovog sirotana sigurno mora da vratim ja, bre. Ja ću od tih sirotana da poludim. Mene će sirotinja da otera u ludnicu, pošizeću. Ko ti je dao pare? Ne mogu da ti kažem, eto. Što da nije možda tajna? E pa tajna. Si ti normalan, sunce ti. Kigo, bre. Tvoje, pa kad će čovek od tebe da... Kigo, bre! Opet ti zovke. E, mama, ovo je potpuno poludao. Jeli, jesi li ti večeras pijan? Ja nisam pijan, nego sam dužan i ružan. A kome si dužan? Ne znam više ni kome, ni koliko. Samo znam da svako može da me zaustavi na ulici i da mi psuje majku zato što mu ne vraćam pare. A ja s tim nemam nikakve veze. Zašto si pozajmio novac? Za patike. Kupio sam nove patike, mama, i sad, hajde. Od koga si pozajmio? Ne čuješ ti što ja tebe pitam, od koga si pozajmio? Kao prvo nisam pozajmio, nego mi je čovek sam dao. Ko? Terminator. Nego da pozajmljuješ pored mene živog. A šta mi vredi što si ti živ kad si potpuno dekintiran? Pa jel ti on otac, šta ti je? Molim te, Dragiša, smiri se. On mu je ipak razredni starešina. Pa šta? Profesor i vaspitač. Vi ti si profesor i vaspitač, pa jel pozajmljuješ deci pare?